a Neli krije bolesno dete u domu. Preasmina bila sa starijim čovekom. Izneta neverovatna saznanja Maje Marinković. Nedugo nakon što je ušla u reality zadruga 7 Elita, Maja Marinković se suočila sa Aneli Ahmić. Šta se to izdešavalo u studiju? Rekla si da si ti najveća Janjuševa ljubav. Da je Aneli lažni moralista. Hajde odmah da se otvore sve karte, rekao je Milan Milošević. Ja kada nešto govorim, ja govorim iskreno i samo argumentima baratam. Ova 2 meseca što nisam bila, kao da sam bila jer me spominju. Aneli je više puta u toku rasprava sa Janjušem komentarisala mene. Ne bih ja to zamerila, jer Janjuš i ja nismo dosta dugo zajedno. Ko ne zna, Aneli je okačila mene na TikToku kada sam bila sa Filipom u vezi. Kada smo se posvađali, prozvala si me i napisala: poslao te taki da te je ljudi. Ja to nisam znala dok mi ljudi nisu poslali. Nije mi jasno na osnovu čega, s obzirom na to da me ne poznaješ. Nikada nemam predrasude ni o kome dok čoveka ne upoznam, ali isto tako kada neko moje ime uzme u usta i krene sa tom namerom da me uvredi, neće biti dobro, rekla je Maja. Hoćeš da kažeš da ona ima problem sa tobom i pre Janjuša, pitao je Milan. Ne, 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 ja mislim da je ona moj fan, rekla je Maja. Nije baš lako da izgledam kao ti, jer si se i ti namučila, rekla je Aneli. Ne dopada mi se to. Mislim da si polirant i da igraš na kartu žrtve. Nema mene šta ko da podučava. Ne vodim se nikada tuđim mišljenjem. Meni je Uroš presladak, ali ga mnogi izigravaju. Naprimjer, njegova reality mama. Ako već kažeš da ti je neka žena otela muža, da ti devojčica plače, moraš da razumeš da i on kod kuće ima devojčicu i ženu. Situacija je takva da i kada sam radila neke loše stvari, ja ne mogu da se žalim da mi je neko oteo muža. A ja to radim. Mislim da u tom razgovoru deluješ tako naivno i fino, rekla je Maja. Moj muž je patološki lažov, odgovorila je Aneli. To je sa tvoje tačke gledišta. Rekla mi je da Jasmin njoj pričao da je Aneli po cijeli dan sedela kući, gledala zadrugu. Nisam sigurna da kada šalješ poruku Asminu, da ti treba jedna linija. Ti si majka. Ovdje si predstavila priču takvu, rekla je Maja. Dobro, ja sam svašta prošla u životu, rekla je Aneli. Ne znači da si fina, moralna i poštena. Koja je to tuga za mužem? Kao, muž me ostavio, a posle 7 dana kod Jaška. 2 i 2 su 4. Prva si spominjala i komentarisala, rekla je Marinkovićeva. Pre samog ulaska u reality, Maja je otkrila da Aneli na sam pomen njenog imena nije dobro. To je se vidi na licu. Sa njom nemam šta da raščistim. Ako me prva ne dira, ono što mora da zna, brzo i to će da shvati, jeste činjenica da Janjuš me ne voli. Ja sam njegova najveća ljubav. Treba da se zapita zašto još uvijek nisu zvanično zajedno. Ja ako hoću, ja sa Janjušem mogu da budem. To je cela istina. On i ja možemo da popričamo, ali nemamo o čemu. Sama moja pojava njega remeti i sam je svestan da se ja pitam hoćemo li biti zajedno ili nećemo. Ja bih stvarno voljela da on svima, pa i Aneli, dokaže da je ravnodušan kada sam ja u pitanju, ali prosto nije. Započela je Maja pa nastavila. Što se tiče situacije sa Stanijom, izneću svoje mišljenje i svoja saznanja. Malo me nervira što se sav mulj prebacio na nju. Znaš kako, ja sam za ova 2 meseca, kako je počeo reality, dobijala razne informacije o Aneli. Ne mogu ništa da tvrdim jer nisam ni provjeravala šta je istina. Ali dobila sam poruku na Instagramu da je ona pre Asmina
bila sa nekim starijim čovekom, kom je navodno rodila dete, koje je bolesno i da je ono sada u nekom domu u Beču. Dobila sam svašta od poruka, pa ako bude potrebno, javno ću je pitati za to dete što krije, istakla je Marinkovićeva. Maja je progovorila i o mogućem ljubavnom odnosu u realitiju. Neću da kažem ne, pa mi se desi. Ja tamo živim život. Ne foliram se. Kao fina sam, a onda kao neke čim izađu, ne mogu da izbroje sa koliko njih su bile. Ja stvarno od kada sam imala intervenciju zadnjice, nisam imala momka. Odnosno, prosto plašila sam se. Šta će biti u realitiju, ne znam. Meni je Mensur super. Volim stav koji ima. Ove sezone mi je okej. Družit ću se sa njim jer ga baš bogotivim. Mika je dobar frajer. Ne znam zašto se povukao i nema ga nigde. Možda se on i ja udružimo. Ne u emotivnom smislu, već ovako drugarski. Pa ga probudim. Znaš kako, volim muškarce koji drže do sebe i ne legne sa svakom koja im se ponudi, poručila je Maja. Povodom haosa koji se desio između Maje i Aneli, u emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem oglasili su se Anelini najbliži, koji joj vode profil na Instagramu i žestoko prozvali Staniju i Maju. Jadni oni, sve ih boli. Prljaju nam i video na kojem Aneli i Stanija razgovaraju. Imali dalje. Boje se njene istine. Prijavljujte ovu golotinju. Onoj porno Instagram profil ljudi. Naše objave skidaju. Naše klipove skidaju. Njena pornografija stoji. Ti da imaš mozga, ološu, da ta tvoja priča ima malo šanse proći. Eto da nisi znala, ta Aneli ne bi sada prostakušo bila sa tom svinjom debelom, unakažena babo. Ljudi, hvala vam na podršci. Ma samo, opušteno, ko se boji Maje? Ljudi, ne brinite, Aneli je prava i prava priča. Može Maja samo da pokušava, ali sa našom kraljicom ne mogu ni Stanđa, a ni ova izoperisana Tanđa. Smešne su svima, glasila je poruka koja se našla na Instagram profilu Aneli Ahmić.